Šta radiš, Anel? Kažem flaše. Aha? Kažem flaše. Što zdenjela bananu tu? I svaki put mi sve banane bojdeš. Sad sakraš odmah? Da. Znači... Uvijek to je za deke. Da, da. Koliko su uzela ove deke? Smo uzeli jedan karton, da? Da. A, sad ne znam, ljudi, možete nam pisati dole. Ja se u edici tamo mogu vratiti sve flaše. Mislim da ne. Ajde, ponijećemo jednu, dvije, znaš, ovu, jednu ćemo iz Neta, jednu iz Aldija, da vidimo. Idemo sad vrat flaše, moramo nešto kupiti i moram ja do pošte da pošaljem poštu. Eto je Amela lijevu. Gdje? Tamo, kod lijeve ruke, vidiš. Koliko ima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je tu. Ajde, šta smo... I uzmi jednu iz Neta, jednu iz Aldija. Ovo je iz... Gdje smo uzeli? Neto. I ovo je... Odakle iskupio ovo? Pa to može Neto i Aldi isti si. Ovo piše da je Neto. Neto. Da vidi li ima iz Aldi. Neto. I soke Neto. Neto, ovo sve je Neto. Aluminka isto iz Neto. To sam našao na putu. Jesi Neto s tim men kupla? Gdje skupla ti to? Znaš da si ti to kupla? Aldi. Aldi. Eto, ovo ćemo ponijeti i moram ljudi u poštu da pošaljem ovo, kako se zove, ovo kao baje, vić odmah jeste, ja nisam ništa jeo. Da si s meni banane. Šta to znači? To je moja banana. A, čuješ? I kad uđemo, idem praviti jedan lijep ručak, može, što sam obećao, u gorgonzola sosu. Hoćeš? O da, sad hoćeš, čim sam rekao da ću praviti ručak. Hoćeš? Neću, bijaš pravaro jedno, neću. Gdje... Pa ide svaki put kilo banana. Ja sad kad napravim, kak se zove ručak, sam ću ja jesti, ščula. Neću ti dobiti ništa. Dobro, jako budem pravila praviti samo za sebe. Može. Ajmo se oblači, stara, ajde idemo, moram i na posao. Ja idem ovako, ja sam obučen pa ti će. A? Idem ovako, sam obučen pa ti će. Pa ja isto, ajde. Ja sam već spreman, samo patike nazivam. I sad ću vas pitat nešto, ljudi, jel se može... Da vas pitam, ljudi, jel moguće da vena boli? Sad kad sam, evo ovdje, sad ne znam koliko se vidi plavo. A tu. A ne mogu da ovog što snijem, evo ovdje. Ovako kad napirim malo, je li moguće da vena boli, ovo ima plavo? Prvi put u životu, kak sam išao na fudbal, otad me vena boli tu. Nemam pojma, ali nije strašno ništa, više na dodir. Osjećao sam nešto da me zateže, leto. Vrijeme je idealno. Super, idemo. I pozdrav ljudi, dobro došli u naš novi video, su novi na kanali, ja sam Dobra. Ja sam Amela, vi dobro dvoje bukli bijelu majicu. E da, danas smo u white bijelim majicama. Idemo prvo, možda čuli u uvodu videoklipa, idemo do pošte. Moram ja nešto za osiguranje predati onima gore u Bayern, to jest poslat. I idemo do Edeke, idemo, vidite se mogu vrat sad, imamo iz Edeke flaša od vode, imamo... Iz Neta Aldija, ne, dakle nema. Da vidimo se može ovo, pošto ovdje ima diskont tog pića Edeka. I šta sam još sam želio na brzinu da kažem. Mnogi vidim ljute si, zašto se predstavljate svaki video dosadno, no, da govorite Dobra, Amela, znamo. Jer ljudi, svaki dan dolaze novi ljudi na kanal. I vi kad ste došli novi, i mi smo se vama predstavili, razumijete? Ono, uvijek je red da se predstavimo. Jer dosta ljudi novih dolazi na YouTube kanal. Idemo mi tu predat da vidimo koliko ćemo dobiti tamo para. Ovo je tvoj dodatni posao, skupljanje flaša. Lajkujte video i pišite u komentare jel želite da snimimo video. 24 sata idemo po gradu i skupljamo flaše. Šta misliš, Amela? Ne znam. Koliko bi mi skupli flaša, aj? Ha. To najbolje je sa vikendom ići kad se pije, jer omladna bacaju te, bacaju flaše. Oni piju po... Šta mislite koliko skupli za 24, nije će baš bukvalno 24 sata, ali za jedan dan da idemo, ha?
pa ja mislim... Ne bi skupili više od 30 flaša. 30 flaša? Ja kažem da bi skupili 30 eura. Moja neka procjena, jedna flaša 25 centi, 10 flaša 2,5 eura, 100 flaša 25 eura. Bi 100%. Eto. Pišite ljudi, lajkujte klip i pišite šta mislite da snimimo taj video. I ko manje flaša nađe Amela, taj časti večera. Da, da. A? Kako da ne? Što da ne? Bil to bilo dobro? Da, bilo bi dobro. Evo opet. Bilo bi ko kad smo Amela i ja išli u Puževe. Ima prodaju se u Aldiju. 6 eura mislim. Ko Puže? Da. Išli ja i Amela u Puževe. Ja skupio, kak se zove, 15 kila, Amela skupla kilu 200. Jel' stara? Da. Amela skupla kilu 200. Rekao, Amela, ovako izgledaju Puže. Morao sam mi pokazati kak izgleda Puž. Ona se boji, kak se zove, ući ono... Čuli, odrasla, nasjela mene da uči kak izgledaju Puževi. Pa skupla sam kilu 200, kad se bojiš ući u travojnu. Oni, oni vole biti travi. Evo ga, još malo smo stigli. Eno oni ljudi sjede, gledaj ovo. Ije, eno ono je pogledaj pilići. Pilići. Šta mislite da uzmemo pile? A ti? Ništa, ništa od... Ručka. Od ručka, ja bi uzeo pile. Ti? I onda? A? Pa ručak ćemo praviti. A da, onda nećemo. Sutra ja radim dvokratno, prekstra dvokratno. Ne znam, eto onaj što smo... Možete gledali klip što uzmemo pilići. Vidite, čovjek ima onaj crveni kiosk i tu prodaje. Nije kiosk, kamion. Sad ću baš prići da vidite. Malo ćemo vam snimiti ovdje. Pijacu. Proćemo kroz pijacu Ama. Pijacu malo običan parking. Boli ga briga, on tako dođe. Šta piše? Gold Hanchen. Eto, vidjeli ste malo cijene. Sad ne. Koliko je paradajz? 4 eura. Da još uzmati. Ima i vamo jaja. Eto, vidjeli ste nešto ukratko. Ima svega. A, malo. Čemo uzmati što? A da, danas oni pilići. Da. Ćemo... E, idemo probat tam vrat flaša, ajde. Jel da ja odem do pošte? Ajmo prvo flaša pa ću ja do pošte, a? Ajde. Ne, ajmo bolje prvo do pošte, pa flaša jer ako bude, možda ćemo uzmati još jedan karton vode, a? Da, da nema. Da. Viš, ovdje je prije bila pošta. I sad je to Edeka uzela sebe. A poštu spreseli tu preko puta, nije daleko. Ali dosta je bolje, ovdje je bila mala pošta, ovdje je sad ogromna. Pošta. Ajde reci da zaboravim. Ponio sam stara. Zaboravi. Znaš gdje sam, nisam zaboravio, sad kad sam ti slikao tamo kod kante za smeće, tamo mi je ostalo. 100%. Da otrčim ja sam. Aj, otrči, leti, aj, leti. Jel nisam te dao? Ma nisi, ja 100% zaboravio kod kuće, to mogu se hvatiti, što god hoćete. Sigurno sam vam zaboravio. Abu Dali je čekat. Nije daleko. Ako nije vamo, ne znam gdje, negdje mi je iz džepa ispalo. Ja sam stavio u džep. Sad ćemo vidjeti. Kako mi mogla koverta ispasti. Kad sam u šorcu. Do, sam kuda smo išli ovuda. Nije va neko uzeo i bacio. Ovdje ne vidim. Ili je čak u onoj trećoj ulici. Ne mogu vjerovati. A ništa mora da ono... Aj, ovdje je tu.
Znamo, vuda smo išli. Ima još ova ulica i onda desno. Nema gdje drugo biti. Samo nije neko uzeo i batio. Aj će ovuda, baš kad sam došao. Ja sam ljudi. Sad ću vam ispričati. Ja sam ekspert za izgubiti stvari. Ovaj novčanik tri puta sam gubio. Bankomat, karticu, dva puta sam izgubio. Prvi put sam izgubio novčanik, to je zaboravio pekar našu. Drugi put ovdje u Netu, i to imao sam baš išao plaće kaznu, imao sam hrpu para u novčaniku. I kako sam kupao stvar, slagu u tu urbu, i novčanik spustio ovako dole i krenuo se i otišao, i poslije se sjetim, vratim se, nađe novčanik. Dođem u Bosnu. Sada ima ova koverta, mi je važna, gdje je tu. Negdje dole treba biti. Ako nije ovdje, ja ne znam gdje. Vidim, nisam ponio ključ od kuće. A joj, kakav sam ja budala. E, ovo mi je nada. Ovo smo stajali kod ovih kanti. Ako ovdje nije, ne znam gdje može biti. Samo malo. Gdje sam stajao? Ono tam nije. Jel nisam dao, Amel? A nemoguće. Šta vam ima? Yeah. Ništa. Ije, da. Ništa, vraću se do kući. Javim, sak nađem. Ja me skroz sam došao do dvorišta. Sad ćemo vidjeti. Ovdje pravo ne vidim. A kad ne uzeo damele ključ, već kad sam došao do kući. Lupanje. A što sad, ne mnogdje bila tu na podu. Ma kakav, nema. Pa zato što ključe kod mene, kaže čekaj me još ovdje. Što si ti došla? Pa zato što sam znala da zaboravio kuću. Misliš da je kuća? Pa normalno, jer se meni ne izlazku. A? Pred izlazak nekao sam da spojim ključe na učanu. Misliš da nisam uzao kovertu? Nis. Koliko si degla, koliko sigurno? Sigurno sam 100%. Dajem ključ, odi, ja trče gore. Hajde. Daj Bože da je gore. Ja sam išao još na terasu, ali? Da. Ovdje nije. Pa ponio sam je 100%. Ja sam ponio, stara. Vidiš da nisi. Gdje je bilo? Vidiš da nisi. Gdje je bilo? Bila, u sebi bila. Hajde sad, izlaz. Pao mi je kamen sa srca, je. E sad stara, pao mi kamen sa srca. Zaslužila poljubac. Poljubac? Da. Ma zaslužila si pile pečeno. Oh. Eto stara, nahodali smo se. Aj, baš si potrošio kalorije.
Ja sam mislio da sam izgubio. Znači, ja sam bio siguran da sam. Gdje? Čuješ, ovdje na ovim kantama. A nisi bani, ja znam što sam rekao. Da si ti samo uzeo ključe za noćani. Da, mislio sam da sam i kovir. Ja sam bio uzeo, ne znam otkada ona u sebi. A vjerovatno, kad si, što sam ja rekla, kad sam pitao, uzmi torbu. Ja sam rekla, dobro, sačekaj. I onda si ti nešto pošao negdje, nemam pojma. Ja sam rekla, idem do WC-a. I onda si ti mogao tu da i završio si u sobu. I onda kad sam izlašao iz WC-a, rekla sam, hajmo krenut. Mislim, hajmo. I onda si ti vjerovatno u žurbi. Da te ne čekam, samo izletio, uzeo si novčanik i ključ i ovaj. Ključ. Ne, ključeve sam ja uzela, a ti si telefon i ovaj novčanik. Da. Dobro. A dobro da si krenula za mnom, ja sam mislio se vrati sad po tebe da uzem ključe. A ne, zato sam ja bila 100% sigurna. Da su tamo, ali? Da su kod kuće, da. Ajde, nek si ti jednom upravo. Ne? Jednom. A moj me tući. Zaslužio sam sladoled. Hoćeš sladoled? Ovo je vrućina. Može. Biće sladoled po tvojoj želji. Može. A? Hoćeš mali, veliki, porodični. Znam si da si ovo izgubio. Pa ja bi tebe udavio. Da, ti si mislio kako si mene ovdje sliko. Da, da, sliko, šta već mislio si da si izadio iz džepa i ostavio, ali nisi. Čud dobro je da sam se ja vratila. Da. Inače bi ti još pravio kilometraž. Pa moram se vratiti. Šta? Pa kad si išao na balkon, da. Nešto si razgovaru. A ne, ja sam išao, rekao sam na balkon da pokažem što me vena boli ova ovdje. Da? Evo ova plava, sad ću se ovo bolje vidi. Pa kad napirim mišiće, evo. Ja sam to išao snimiti, onda sam vjerojatno pustio kovertu tamo u sebi. Pa vjerovatno da. Jer onda kako si se ti muo, završio si u sobu. Ma nekako nisam, ja dok da. Obiđem sve. Prođe pol dana. Ali dobro je sad, a? Da. Evo, autoškola. Gdje? O, auto od autoškole. Skonta da ima ovdje autoškola, bi bilo dobro. Da. Da se upišem. Bilo bi super. Bilo full dobro. Sad ću vam ispričat prvi put kako sam izgubio novčanik. Mi smo bili žili tu u nekom selu u Njemačkoj. I imali smo negdje kod sebe 1200 eura, jel tako? Tako je. I ja sam rekao, di ćemo još 1200? Ne, još 1000, jel tako? Da. Di ćemo, pošto sutra idemo na odmor. Da. I kaže, Amela, digni sa moje kartice 500. I kupim usput u pekari bilo u... Kolač. Kolač, tako je. Rekao, aj dobro. I dignem sa moje još 1000 i sa Amelne 500, pošto smo dole morali nešto plaćati u Bosni. Da. I... Sratim u pekaru, kupim kolač, Amela. I ja sam došao, imao sam onu torbicu. Hoćeš ti mene snimati? Hoću. Da ispričam. Imao sam onu torbicu, zopnicu, onu Nike. Znate. I ja žena kak mi vratila, ja sam joj dao 20 eura. Ona men vratila kusur, ja strpao tu. I ja došao kuć, mi smo živjeli, koliko nas stavimo, 26 kvadrata, garsonjera. I odmah krevet bio, ja sam bio mrtav umoran, svako brdo bio, ideš ovako, ovako. Rekao, ja ću malo leć i sam pustio, malo smo veliki ormar, onaj. Neki možda su glavili, to je na početku, kad smo tek počeli snimati klipove, ima taj stan tu. I ja sam tu zaspao faktički, a sutradan putujemo, taj dan smo bili slobodni, tako, tako je. I sutradan putujemo, ja sam zaspao možda jedan 40 minuta, sat vremena. A, nije ovaj novčanik bio, nije. Bila ona torbica i onaj moj zeleni novčanik. Jes, tako Nike. Da. I ja kažem, ja kad se probudim vidim još ona sića, stoji Amela tam čupa kolač, jede neke sladolede. I ja kažem, Amela što nisu uzela onu siću, bacila novčanik. Kaže, evo sad ću, da bude sve za sutra slobodno. I Amela je ustala, kaže, pa gdje ti novčanik? A u novčaniku ima oko 1000 i pol eura je bilo, tako nešto, tako, ako ne i više. I kod Amele je bilo 1200, rekao, neko, šta je ovo? Novčanik. Da, novčanik. Ja skoči u papčama i niz ono brdo dole. Sačekaj dok ove preglasno pričaju. Ja ljudi skočim tamo i trču u pekaru. Ja šprint pekar, ulazim u pekar, ona žena ista radi. Kažeš, ti zaboravio novčanik, rekao, jesam.
Kaže, ona znam, ti si jedini bio, ma to se Alendra bila, ono, niđe veze. A da živi u celu? Da, ja vadim, ono, dajem ženi 20 eura, ona niće. Tako, ajde, ajde, uzim. Hamster, polako. I neće, žena, nema šanse da uzme. Ja ostavim tamo na pultu 20 eura, okrenem se, odim. Odem u Bosnu i kad smo stigli, sutradan, znaš, stigli mi u Bosnu i dođem i promijenim nešto eura. Nekih možda 400 eura, imao plat račune, da. Imao majice one dič što sam pravio dobra, bac, znaš. Tako je. I to plat, tu i nešto marak. Ja ujutru ustanem iz kuće, ponesem taj novčanik, bilo oko 800 maraka i dođem na kiosk. Na kiosk i kupim sve cigare. I odim u kafić, kaže onaj men li, kaže ajde dođe u 11, to je bilo oko 9. Ja odem blizu njegove kuće, ima kafić. Ja sjednem u kafić, kupim ja cigare, sjednem ja u taj kafić, popijem ja jednu kafu, popijem drugu kafu i kiselu. I sjedio sam jedno sat i pol, trebam ići tamo, znaš. Zove da. Mene ovaj momak, kaže gotove smajice. Ja da platim, nema para. Ona cura gleda, nema, ja imam onu torbicu, ali nema para. Ona cura gleda, konta gleda klošara, zavrnuo me za dvije kafe i kiselu. Ja rekao nju, evo ti telefon, sad će doći, izgubio sam novčanik, ako mi ne vjeruš, znaš, evo ti telefon. Ona stala ovako gleda, znaš, bil uzela telefon, ne zna, ono, znaš, čako evo telefon, ostaću, odo vid, imam i kuć para, donijeći ti. Ja se vratim, a taj kiosk je udaljen nekih, pa, jedno, manje od kilometara. Ima, sad, znaš tamo od one cigančice zgrade, da, onaj znam. Kiosk, da. Pa gore do graničan prijelaz. Pa ima neki 5 minuta, 7 prečicama. Ja dolazim na kiosk, kad su one novne, stoji moj novčanik na novnama. Nije niko dirao. Niko nije ni pipnuo. Ja tamo, dobar dan, ona žena, dobar dan, rekao, ja sam da uzem novčanik. Kaže ona, kakav novčanik, rekao, ovaj što sam zaboravio. Rekao, ona nije ni vidjela, niko nije ni vidjela. Kaže, ti niko nije ni kupovao, niš sreće. Ja izvadim, da, mi njoj 20 maraka. E, kao kad je sreće. I onda, onda posljednji put sam, da, ovaj novčanik sam izgubio neto, ono, to sam ispričao. Jer sam plaćao kaznu. On samo nešto gubi. I kartice sam dva puta ga gubio, tako je. Vidi, rekao, sreće, pa da nije moja viza kod njega. Nema oca, i to bi izgubio. Nema oca, dobra, pazi, nema više. Sad pazim, novčanik i kartice, neću više nikad izgubiti. Uvijek kad vas neko gura na kaci, požuri ovo, ono, požuri ti, rođače, dok ja ne pokupim sve svoje. Ćao, zdravo. Sad idemo u poštu. Idemo u poštu. Gubili smo dosta na vremenu. Znači, morat će biti opet danas pilći, ništa kuvanja, a? Pa, vidiš koliko je sada sati dok se to pripremi, da se skupa, da. Dok se... Opet će biti pilići, a? Dok ti središ video. A do duše je mogla bi ja, što se mene tiče, nije men problem još koje pile. Pile, a? Možda. Pa da. Ali dobro, danas ću kupiti gorgonzolu sve što treba za sud, znaš. Pa dobro, pa možemo u utorak praviti, šta? Da. Jel mogu tu treba ustat u 7 ujutru i napravit, ali hlaće se. Može se podgrijati. Ne, utorak, utorak, kad bude slobodno. Ajde, sad čekaj tu, sad nam bez nešto na to. Jesi platio? Uslo sam, jesam. 85 centi za Mihen. Pa, dobro. 85 centi čuvat ću ovu. Čuvaj. Da, još da vam kažem, ljudi, plati sam i onu kaznu, onaj telefon što sam imao, ali još mi nisu skinuli pare s računa. Ima 3 dana, treba... A dobro, možda će do ponedeljka. Pa gdje je turba? Tu je. Dobro, u ponedeljak je praznik, eventualno do srijede. Da, oni su mi rekli 3 dana rok, ako ne uplatim u roku 3 dana da će me tražiti. A ja sam uplatio, imam uplatnicu, boli me briga, nek traži. Pa dobro, pošalješ. Najbolje, pošalješ im e-mail, uzvrati mi e-mail. Ma ne čitam e-mailove, to robot šalje. Što pošalji? Sad idemo u Ovdje ljudi rupa bila prije, bog te rupa. Gledaj kako sad srijedili, imaju stari moj klipo. Imaju junije, to je kako se zavljaju. Za potpalo. Aha, što će za potpalo? Ovdje rupetina bila.
kad sam snimao klipove, pogledajte sad. Znači sad kaže da je tam, znači ovdje ima jedan. Oni se proširili pravo. Eto je Amela, ući. A ja ću. Dobro je, mogu sve i od Aldija i od Neta tu. Eto sad znate, mi nismo znali, jel tako? To je to, a? Da. 2 euro. 2 euro. Uzmaj lovu, bježi. 85 centi sam splatio ono slanje. Pa dobro. E, tamo smo tu dobili 2 eura. Da. Idemo sad uzeti gorgonzolu, još nešto. Tako je. Uzet ću ovaj komadić. 2,80. A? Kako želiš? Uzmaj banane, stara. Da ne kažeš da ti ja pojedem stalno. Uzmi 2 kile. I eto ga ljudi, tu bilo to od ovog videoklipa, ja bi ovdje da odjavimo video. Jer mi idemo sad tamo da uzmemo pile. I kad uzmemo pile, uzet ćemo još napravit neke salate ko neki dan. Ja vidite kako smo izgubili vrijeme. Da. Ja sam zaboravio kovertu, pa vam tamo u Edeci je gužva. Ali uglavnom uzeli smo sad sve za kuhanje. Tako da ćemo kuhat ovih dana, jedan dan ja, jedan Amela. Tako je. Ili Amela, jedan ja. Vratili smo, znači sad koga zanima, mogu se flaše vratu Edeci iz bilo kog marketa. Ja sam znao da u Netu primaju iz svih marketa, ali tako? Da. Ali i Aldi znam, isto. Da, i Aldi. Sad znam da je Edeka, pošto Edeka kao malo nešto. Mi idemo u Edeku zašto nam je najbliže, inače Edeka je najskuplja. Kad idem negdje tramvajem, onda idemo u Netu. Da. Jel Aldi tu te jeftinije. Ali eto, tu je tu ljudi malo se odužilo, vidite šta se desilo, neplanirano, ali uglavnom poslali smo ovu, platio sam onu kaznu tamo, sve se polako neke stvari rješavaju. Tako je. Ajmo, bila gladna sam. Ajde, Amela kaže da je glada, da se ne zezam, da idemo. Tu je tu ljudi, ako se video svidio, lajkujte, zapratite kanal, pa se vidimo sutra. Stisnite ono malo zvonce, stisnite to sve besplatno, tu znak podrške, hvala puno. Ćao. Ćao.